Ove godine kada sam bila u Grčkoj, kupila sam večera sam prvo snimajući večer kada samo treba da se bukvalno bacimo u bazen i to je to. Sili smo na bazen, bukvalno je tipa 2 stepena, imam osjećaj. Dok mi se nisu izbacili odavde. Trebaju nam 2 dobermana za snimanje. Sad ne znam kako se to vidi na kamerima, da trebalo bi da se vidi da... Snima se. Nadam se da mi YouTube neće ugasiti video zbog ovoga. Hello, hello, dobrodošli svi u moj najnoviji video. Iz vedra neba sam odlučila da snimam vlog, ne znam šta je bio u ovom trenutku, iskreno da vam kažem, razmišljam već 2 dana. Mislim kao da bi trebalo da snimam vlog, zato što ovih dana imam snimam razne neke stvari za brand, svašta nešto, moji sutra putuju na more, kao živjela sloboda, šalim se. I bila sam u fazonu, zašto ne bi pokazala kako to malo izgleda iza kamere, to je manda da vam pokažem još neke nove stvari u stanu i tako dalje, iako ću pored toga praviti stan tour. Upravo je pola 7. Uveče. Ja u 9 treba da budem na bazenu T6 Limited. Večera sam je prvo snimajuće večer, 2 večeri snimamo kampanju za Mantil. Da vam pokažemo kako on 100% voda otporan, kako je to ludilo. Tako da vidjet ćete kako to se izgleda. Ja sad idem da se šminkam. Fun fact, našminkat ću se da bih na kraju upala u bazen i da bi apsolutno sve propalo. Kako super. Tako da, idem sada da se šminkam. Dolice ovdje. A tu si, Dolice! Ali si ljubavi, haos mi je u sobi, haos mi je u životu. Kokic je u drugom krevetu, Kokic inače sutra također ide na more, Doli, Sara i ja ostajem u Beogradu, tako da bacamo se na sređivanje. Samo dok nisam počela da se šminkam, jedan disclaimer. Ove godine kada sam bila u Grčkoj, inače imam taj trip da radim to gdje god odem, kupila sam na aerodromu, nisam imala što da radim, bila sama i kupila sebi tamo minđušici i neku ogrlicu. Minđušina su sreći, dalje imam kod sebe, ogrlicu nemam. Inače u pitanju neki brand Estella Bartlett, tako se nešto zove. Znači vidi se, ova je nošena, ova nije. Sad ne znam kako se to vidi na kamerima, da trebalo bi da se vidi da je potpuno drugačija boja. Dakle, ova je potpuno bukvalno postala srebrna, dok je ova i dalje zlatna. I ove minđuše nisu bile jeftine, bile su, ne znam, 30 evra recimo. I kupila sam ogrlicu koja je bila nešto daleko skuplje. I ja sam bila u fazonu, želim da imam takvu ogrlicu, neku koja je onako nekog lepog materijala, ne mora da bude zlatna, koju mogu da nosim svaki dan, da bude onako uz vrat i tako dalje. I ja tu ogrlicu nosila. Inače na njima piše gold plated, sitnim slojima, ali ne piše koliko su materijala. Ja nosila tu ogrlicu, ona počela onako da gubi boju i sada meni kaže ima nekog čoveka kao koji može da nakon počne da menja boju, on nam to očisti, bla bla. I sada to odnam tamo u Mitrovici i čovjek rekao ovo čiste bižuterije, ovo nemaš sada, mislim malo se bukvalno skinula boja. Ljudi moji, oni bukvalno prodaju ove minđuše kao gold plated, a zapravo nigde ne na sajtu niti bilo gde piše od koliko su materijala, da vi ne biste znali da kupujete čistu bižuteriju samo za veće pare. Tako da nemojte ovo da kupujete, bolje kupite nešto gde konkretno piše hiruški čelik. Ovo na primjer sam kupila u Amsterdamu, to je hiruški čelik i ovo, i nadam se da neće tako izgubiti boju. Ovdje da se šminka. Šminka gotova. Bože, ja druga osoba nego malo pre. Samo karmin još nijem, to ću na kraju da mi ne budu suve usne. Zamislila sam da mi onako oči budu samo jedno na gore i po prvi put za neku Vinehill kampanju ću vezati onaj visoki rep. Nadam se da će to izgledati dobro, pošto mi je kosa čista i sve je naelektrisana i onda će biti jako teško da pokupim sve ove sitne zlačice, ali da probam. Za sve moje drugarice, pratiteljke, koje imaju milion baby hairova, ljudi, ovaj gel je sve na svetu, verujte mi, najbolji iz kog razloga što vam kosa neće djelovati kad budete naneli ulepljeno, a sve će zlačice da pokupi. Samo u početku ovako će izgledati malo ko plastika, ali posle, čim tu bude malo upilo, savršeno. Poslušajte što vam kažem. Za još savjeta me zapratite i na Instagramu. I sad za sve moje dame koje imaju ovako zaliske kao ja, mislim ovo je potpuno normalna stvar, apsolutno svako ima zaliske, ovo sve na svijetu, samo što je sad ova boja bila prilagođena za to kad mi je kosa bila svetlija, ali šta da se radi. Odradit će ovo posao, nema veze što ima ovu crtu, ja to posle ispadnem senkom, vidjet ćete i kako. Ali ovo je tipa najjači proizvod možda koji je ikada izašao. Da vidite, sad je to sve potpuno, mislim, neravno. A onda uzmete neku četkicu i blend. Prvo dok još ovaj sprej se nije osušio, a onda posle uzmete i to radite sa senkom za oči. Znači izgledaće, verujte mi, brutalno. Mene ga pitaju kad vežem kosu kako je moguće da mi tako stoji. A zapravo, tajna je u ovom spreju, odo da blendim. Makeup i hair done. Što bi se reklo, ne pamtim da sam bila skoro ovoliko našminkana zaista, ali baš sam htjela da bude sve onako full. A ono što me najžalije jeste što večeras sam je prvo snimajući večer kada samo treba da se bukvalno bacimo u bazen i to je to. I kao cijela ova šminka za bacanje u bazen, super. A tek preko sutra treba onda da snijemo sve ostale scene u sva tri mandala.
dogodilo. Stigli smo na bazen, bukvalno je tipa 2 stepena, imam osjećaj. Volite koliko me leti kosa, znači duo vetar, ledeno je, voda je ledena. Naravno, mi smo bili u fazonu da li će biti ljudi na bazenu, da proverimo naprijed kako da bude ljudi na bazenu kada bukvalno ima tipa 2 stepena ukupno, a mi pritom imamo jednu priliku da ovo snimam, jer sam ja samo sad našmigana i sigurno popravljati šminku za da bi snimili ovo iz 2 puta i bit će cijela mokra. Bože, dajem snage! A kao Petar kao ti stoji koji će ovo posle editovati. Bilo mi je super ono kada si u jednom momentu izadela ruke iz džepa i krenula. A možda pošto sad. Uzbuđena sam! Ne, čekaj, nije fokusila. 3, 4, sad polako. Top, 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 top. Ode u bazen. Petar, kako se osjećate na ovom snimanju? Iskreno mislio sam da će biti hladnije, ali zapravo... Hladnije? Hladnije, hladnije da. Kako se nije sramota ledena i ovde? Znači, bukvalno, ja se bio sjećam da je minus 2, a on sada kaže tople. E, posle one galerije, ja mislim da će biti... To nije merilo. Mnogo mi je lepa boja, mantila ovde baš prelepa. Čekaj, sam ugasila da mi se ne bi ispratila. Snima se. Ja sam očekila, pa da ne očeramo. Joj, majko, hvala. Znaš, ono su ovi trenuti kad ne čuješ nikoga šta ti priča. A vi ne razumete, meni ovakva situacija uvijek prolazi, uvijek sam ne mislim. Ali neću da vam kažem šta, ajde. Ja sam spreman. Da, evo sad ću da vam kažem. Vidi neki muž i žena, vidi u Maldivima i čovjek je skočio, a nije znao da se voda povukla, mi znam da sva ne može voda se vuče, ne skačemo u more. O čemu ona razmišlja? Punem vam se stvarno, imam milion operacija, 50.000 evra, pošto transport, sve. Ovo je voda, nije beta. Jasno, ja sam i ne znam koliko je ovo duboko, znam, mislim, neka sam ne znam što je zajebali. Hoćeš da krene spavati? Hop, polako nazad. E, čekaj, samo zlake. Ana? Čekaj, Petra! Čekaj, ja ću se ovaj stavljati. Da ste sigurni da ovo je dovoljno duboko! Čekaj, samo da mi se ne vidi na faci ovo. Ja sam upalio snimanje, tako da. Mogu stvarno? Može. Jedan dišak. Nemo da se udari, samo tišno. Da dobro je što mi te 70, ja sam na te visine. Da, idemo, idemo. Znači, sve je spremno. Ready. Nikad ne vjerujem od 20 minuta gledam sve. A da sam razljela strah, kad mogu koliko puta hoće. Ajde. Jo, vidiš šta sturi iz nje. Petra, diži kameru. Lea. Lea je poplavila sve što je mogla da poplavi. I nisam tako ni dobro spacila, nego kao idiot. Mantil su. Mantil su. A mislim, ne teče senka? Malo s ove strane sad. Jao, ja se vlažim! Mame, da pogledam. Ja vam kažem... Kako nekako svoj seks treba, da tako sad ću mi kao svoj projeke gledati. Ne, jedino razmišljam da li sad da snimamo sa strane. Jao, Bože, koji sam ja reta. Stegni koleno. Ma strežem, nego se tresemo sa noći. Kako bih leti. I idemo take two. Kako se osjećate? Kao reten. Kao kretenčina teška koja nije držala sklopljene noge. Upalio se snimanje. Znači, sigurno će da može. Čekaj, stani, ja recimo. 3, 4, sad. Pa bolje je bilo. Glava ti je ostala gore. Zato što sam se držala cijela stegnuta. Ja kao budu mrtve. Ajde. Jer koliko je pokolato? Joj, cijelo to, a ne znaš koliko sam teško. Ajde, ti kad namestiš. Ovo će drive par se. Ej. Jo, brutalno izgleda. Jako. Jo, da sam mi slikaš tako, da imam već u stavu. Ljudi,
Upravo sam stigla kući, parkirala se, samo da pokažem da je moj make-up bukvalno on point i dalje, okej, okay, mislim malo ove trepavice i obrve, ali puder, tipa karmin, nije se pomerilo, ja sam dva puta skakala u bazan, ja sam u šoku, znači ja krećem da šminkam za pare, bit će skupo jer traje, jer evo imate proof, bukvalno da traje, ali idem kako šminkam. Plan za dalje je idem da osušim, odnosno da operem kosu, pa da onda osušim kosu, se bacim u krevet da spavam, moji putuju u 5 sa Koko, toalica nam ostaje, ne znam da li ću ići na plivanje sutra ujutru, ja sam se toliko smrzla večeras, nadam se da se neću probuditi bolesna, treba sutra cijel dan da čistim i da kuvam ručak, sutra sam domaćica, a onda naravno četvrtka opet sam polužena, polumačka, nisam lepo otpevala. Kao inače bi dobro otpjela. Ove, šalim se, ali opet onda u četvrtak idemo na snimanje i stvarno će biti polugola boginja. A sada, to je to za sad. Dobro jutro od djevojčice koje su ostale u Srbiji, koje moraju da rade naporno, da zarade, a ne ovi što idu na more samo. Ljudi, dole se nije odvojila od mene, bukvalno. Evo je ovdje, neće ni da ostavljam samo kod kuće danas, Sara u WC vrotno kaki, pa čujete vodu čaku. Tako da ću ja nju danas zavodim sa sobom u stan. Upravo sam upalila Renu da napravim sebi i Sara doručak. Sara treba da ide na posao, ja nju da izvedem. Idem na laptopu gomilu posla. Prvo moram da izeditujem neke reelseve za Niveu. Moram nešto da izmenim za njih. Tražili su neke izmene na nekom videu. I poslije toga idemo da čistimo. O, ljubavi moja. Pa kakva je ovo lepotica. Inače, doleći danas prvi put premijerno. Za vas ići u stan. Znači, shvatila sam jednu stvar, a to je, znate kako ljudi imaju porok, ne znam, cigare, alkohol, vole strašno da jedu slatko, roštilj, nemam pojma. Ja ništa toga, bukvalno. Mislim, volim da jem slatko, ali ništa specijalno. Ali lisam to testo koliko volim da je. Bukvalno strašno. Znači, shvatila sam da sam propala kao žeton. Jutro sad još nisam otišla na plivanje, nego što za doručak jedem žužu. Ovo nisam uradila posljednjih 65 godina. Svako jutro posljednje 3 nedelje sam jela ovsenu kašu sa čije semenom, lanenim semenom, sirovim kakaom i tako dalje. I da sebi jutro s oduška. Znači, inače, jako sam loše spavala. Moje su krivali na putu 5 ujutru i probudili me. I od tada, pokaš klopila nisam. Kako da uživali. Šta je? Znači, znači kako te žužu ima kalorije. Nisam mi ga napravila. Što ga jedeš? Zato što sam gladna. Imaćeš 100 kila. Zato što sam mršava za razliku od tebe. Pa ja nemam šta da izgubim. Ti ne možda izgubiš, imaš kilogram. Živjeli. Gledaj prelep. Onako masno. Curi s njega ulje kurem ti. Baš kako ti ložu. Da. I što bi se reklo, ide jedan brzinski self-promotion. Znate da sam svi već skakala u bazen, da je mantil bio natopljen. Ljudi, stavila sam ga na terasu da se osuši, sada je 9 ujutru. On je potpuno suv, ja sam u šoku bukvalno. Sam ovog pauka da sklonim. Moj život danas. Ugovaram upravo snimanje neka za sutra, kako ćemo sve to da stignemo, nemam pojma. Trebaju nam dva dobrmana za snimanje, dobrmana još uvijek nemamo, rekao čovjek da ćemo zati sat vremena. Ja sam bila u Ideji i Maxiju, kupila milion jednu stvar koja mi je bila potrebna za ručak, inače pravim specijalan grašak sa tajni sastojak je ovo mirođije, znači ne obavezno grašak sa mirođijom, to nema ništa lepše, a pored toga imamo i Huawei haul. Šalom na stranu, otišla sam da pokupim nešto, sat ne satate kakav je, popodne ću vam ga pokazati savršenim. Idem sad na brzinu samo da raspakujem sve ovo i onda pravo idemo zajedno u stan da čistimo stan po dogovoru. Ljudi, stigli smo u stan koji je u apsolutnom haosu. By the way, povela sam doli. Plan je bio da je vodim i onda u posljednom trenutku kad sam ja krenula na vrat i kažem ajmo doli idemo, ona neće. I ja rekao dobro, ne vodi me. Ja na vratu zaključam sve i ona budala, ja provirim kroz terasu i vidim ona sedi pored vrata i kažem to je to. Znači vodim je, ja otključavam, ona se baca na mene, rekao znači samo si glumila, vodim te. I evo dovela sam je i ona je inače prvi put došla u stan. Znate koliko je smiješno? Došla sve istražuje, ne zna gde je, sve njuši, tamo su inače Caletov, onaj Hell Energy na podor ovdje kod mene snimao, haos je u stanu, apsolutni, pa gledaj nju koliko sve ide ispituje. Pa si prvi put došla, miko moja! Ajmo, moramo da čistimo! Ovako izgleda osoba
koji nije do života u bukvalnom smislu. Za sad sam uradila, znači sam sve snimala za TikTok, zato nisam mala za YouTube, uzisala cijelu kuću, obrisala sve pločice i oba kupatila detaljno, cijela prebrisala, očistila. Znači kad se vratim, ostala mi je kuhinja, dnevna soba, spavaća soba i terasa. Nije malo, ali makar je sve usisano, znači ostalo mi je posto ga samo brisanje. Ali imala sam mog malog pomoćnika za danas. Evo da vidite kako se izgleda. Ovdje sam inače obuvena, zato što ovdje prljavo, ovdje čisto, pa moram da se izujem, sve u haosu. Samo ću ostaviti ovako, jer idem kući da napravim ručak, pa se vraćam čišćenju. Nema ni 4 popodne, stan mi je skoro čist. Sad ćemo napraviti pire krompir, grašak se evo ovdje kuva. A ja sam zaista, htjela se kažem za ude, jer nisam za ude, jer sam ja previše dobro, to sam se cvatila. Ću vam kod Sare, pošto kod nje bolje izgleda, ono su njoj sam lijepo servirala. Jedan čove Sare nominan ručak. Omiljeni, na svijetu mnogo volim. Zahvali mi se. Hvala puno. Koliko si mi dužna para, svesna si toga. A, koliko si ti meni dužna za čišćenje kuće? Izvini. Tačno tako, za šta li večere? Za šta? Za šta? Za lavabo, veće šolju, podove, sudove, sudove. Dobro! Sudove, špore, znači nemoj sad da je podbiš. Vratila sam se upravo u stan, znači čišćenje se nastavlja, a duša mi spava. By the way, skapirala sam, mislim nekad zašto ja sve ovo radim. Pozvala ja agenciju, našla neku na internetu u julu. I došla žena, očistila mi, ja bila prezadovoljna. Ja sam bila malo skuplja, ali bukvalno sam bila poznan kako god, samo da mi stvarno da neko dobro radi. I posle toga ja zvala opet ovu ženu, kaže ta žena nema vremena, nažalost, bla bla bla, da dolazi. Ona, ja sam tela baš za neko za stalno. Pozovem mi drugu agenciju, dođe žena. Po preporuci od ove prve. Sljedeće nedelje kad je trebalo dođi, kaže: ja iskreno mi putovanje ne mogu. Zovemo treću agenciju, opet ni oni nemaju vremena. Zovem sad tu ženu koja mi je bila prvi put, koja mi je bila zaista najbolja cih, i kažem: možete samo jednom da mi dođete da mi očistite, dakle ne mora to što sam vas pitala da mi dolazite redovno. Kaže ona: može, ajde dogovaramo se sutradan. Kaže žena: nešto se jako loše osjeća i ne može do daljnjeg, ne znam kad će moći da dođe. I ja sam bukvalno bila u fazonu, ja ne mogu da verujem, znači šta se dešava. Traženje žene za čišćenje je postalo kao da tražimo, ja ne znam, nekog, ne znam za šta, da treba da letimo na mjesec od prilike. Na kraju sam samo bila upozorna, taman trajalo cijelo dan, 5 dana, očistit ću sama jer ne mogu više da zovem 200. osobu nepoznatu da mi dolazi i da mi opet i ta osoba na kraju kaže posle da ona nema vremena da dolazi redovno, tako da idem da nastavim da radim kao hoće, nek me zaposli. To malo prečistila i onda došla kući. Sredila sam se, mislim minimalno, nemam bukvalno ni maskaru. Idem u najbolju pizzeriju. Bukvalno ne razumete kakva je pizza. Lepše nego u Italiji, imam osjećaj. Na Košutnjaku je restoran Mamita pizzerija Valjda. Reći vam kad dođem tamo. Idem da se nađem tamo, treba da nas bude nekoliko, cijela ekipa. Nakon svega što sam pojela danas, žužu, grašak, ćufte, idem i na pizzu. Ja sam boginja, sutra treba da se snimam polugola. Jedva čekam. To je moja, ja sam rekla, ovo je moja omiljena sa tartufima. Nemanja, tvoja? Moja sa tartufima, ko ti je preporučio? Priznaj prvi put. Ti si mi preporučio. Ja. Znači, ovo je samo za nas dvoje. Najlepša pizza na cijelom. Vidi, ja ću tražiti još dve, verovatno, koliko mi se je. Pa naravno. Vada Mira kaže... Bukvalno se nisam javila ceo dan. Danas sam do te mere pogubljena da ja bukvalno tipa ne mogu da vam objasnim u kom sam stanju. U smislu, prvo jedva sam se jutro probudila, ali jedva. Ceo dan mi se toliko spava. Jako sam se uplašila to kada se desi da tako imam nagli umor ili tako nešto, znači neće promjena vremena. A vidite kako sam našminkana i to je znak da idemo da snijemo drugi deo Reelsa, odnosno večeras treba i da ga završimo. Jako sam se plašila da će biti kiša i bila je najavljena za danas, međutim ovo cijel dan, hvala Bogu, nije pala. I mi se nadamo da neće pasti ni sada. Pa inače, u 9 se nalazim u Zemunu. Prvo snijemo sa kucom, sa Dobermankom. Rekli su nam da jako umiljate, da jako pitom, a ja bukvalno joj da čekam, stvarno da snijemo. Poslala sam Petru i Ani u grupu, samo da nije umiljate kao moja Doli, kao ne onaj video, kako je reagovala kad je došao Kosta kod nas od Uki Kul, pošto je režala njega i haotično se ponašala, ali i verujem da će biti sve super. I posle toga idemo do jedne perionice, to sam ja isto ispričala, tako da došla sam samo u stan da spakujem još neke stvari i idemo na snimanje i odande vam se javljam. Snimanje, day 2! Doveli smo kucu, jako opasno, šalim se, samo tako izgleda, inače Mica, Dobrica, sad kad dođe pa kad me povuče. Petra, se javi smiješao. Da sedi ona. Sedi. Ljubit ćemo se posle. Nana. Čekaj, Petri, izvini, Mantelo. Nana. Šta, može se skucati?
Samo si pustila. Moram da se stara što me čeka. Jer imate još li izjavite? Da, pala sam na kolena, koje sam inače juče odrela dok sam čistila stan. Kunim vam se, kažu. Istina, istina će, a zato su pustili bombu. Tako je. Dok nas nisu izbacili odavde. Pranje, mikro, prah i vruće, ili power. Ajde. Je malo iz daljine, da ne moram da ti prilazim kako me ne bi okupala. Dobro. To možemo da imamo, pošto je ovo kao malo šire. Okej, okay, ali ja bih sad promijenjala mantru, pa čak možda bude fora da je to uzumirano kao da je drugi. Možda, ali... Ajde, budite smiješni. Aha, on tako, kad ti budeš prskala da bude krupnije na čizmu. Kol, može. Jo, kako će nam ti spoliva. Spremi se, bukvalno. Snimi me, hoću da mi snimiš kodem sa ovim tušicu. I kao dole, top. I kao uzimam da perim da kao. Može, može. Sveće pa je moj auto, ajde. Kada se posle bude žala da nema pola haube? Ti ćeš vidjeti svoj auto. Da, znate da. Neko se navigu. Petar, sad staviš ovdje meni kako plačem. Molim vas samo prvo da vidimo, dakle ovo je... Ja sam natopena, ali mantil, pogledajte, sve su kapljice na mantilu. Nesatate, žao mi je što nismo snimili, ona je bukvalno onaj pištolj za vodu uperila u mene 5 puta, znači 5 žetona, ali na mantilu je sva voda, tako da ljudi, ono waterproof, oh my god, ali šminka, kako mi je šminka, sad razmislila sam. Nije, nije dobro, to ti je skroz, a vidi kako imaš kao... I šminka je by Lea Stanković, šminking je 200 evra, kod mene hvala. Wow, Petra, što imaš da kaži, da li voliš da radiš u ovim uslovima? Previše, ej, iskreno, platili šminkanje. Ja, ti? Naravno. 300 evra. Znači mi je to kad mi kažete se povećanje plati stiže. Spreman pete. Spreman. Jau, kola. Odoše kola. Mogu da vidim. Vidite vi taj mantil. Vidi, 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 kapljice se na njemu. Idemo. A taj make-up. Bajga. Skoro se približavamo kraju, Lea, bronhiti su najavi. Lea upala puća, Lea mrtva, ali Vajnkal se prode. Ana šalje pakete, znači ludilo. Od 7 ujutru, svaki radni dan, radimo 7 dana u nedelji. Ja, bolj sam ok. Back every time, baby, I'ma keep you crazy. Baby, zato što nije Oli sa nama. Jeste, malo čudno. Bukvalno sam se navikla da Oli bude tu ceo vreme pored mene i sad osjećam se prazno. Tako da, dogovor je da sljedeći put kad budemo išli negdje, on u kolicima sa nama i sluša se naše tračeve. Inače, nisam bila u gradu 250 godina i odvikla sam se od gužve. Tako da ja se nisam porodila, ali meni je prvi izlazak u grad nakon 6 mjeseci. Ali bukvalno, posljednji put sam bila ovdje u aprilu. Dobro jutro, dobar dan. Juče sam cijel dan snimala video sa Caletom isprobavanje kineske hrane. Bukvalno smo cijel dan snimali. Znači, ne mogu da vam objasnim, video je brutalan. Opet smo se Cale i ja posveđali, kao baš je brutalno što se posveđali, šalim se, nije, ali
jako me iznervirao, ali vama će to biti svakako zanimljivo video da gledate. Odlučila sam na kraju da mu oprostim, doduše ja sam njega molila da meni oprosti, jer se on na mene baš naljutio. Stigle su mi stvari sa Šina koje sam naručila, ljudi, ja ne znam kada, i one su stigle u Srbiju bukvalno za 5 dana, znači sa Šina sve stigne prebrzo jer imaju onu opciju, mislim to je jedino zapravo kako šalju DHL ekspresom, i opcija ta slanja im je jeftina, mislim jeftina u odnosu na to koliko inače DHL naplaćuje, tipa ukupno je 20 evra, znači nešto tako. Naručila sam vešalice i naručila sam kutiju za maramice za plakanje, ljudi moji. Meni su to držali na carini brat bratu mjesec dana, tražili su mi dokumentaciju iznova svake nedelje, kao da uvozim, da ne kažem koju vrstu droge, a ne vešalice i kutiju za maramice. Znači, bukvalno sam izludela. Tako da idemo sad u stanje, jer je to konačno stiglo, da to se raspravim. Treba da vam pokažem kako izgledaju vešalice i još jedna stvar koju sam kupila juče sa Caletom. Evo ga, taj haul sa Šina. Evo, hvala mi jednu stvar, mislim to je posljedna stvar, nije sa Šina pokazat ću. Znam da se očekio nešto nevjerovatno za carinje koje je trajalo mjesec dana, ali prosto nije toliko nevjerovatno. Kako mi je većina stvari u stanu zlatna, onda sam bila u fazonu ok, moram imati zlatne vešalice i stvarno su na Šinu, stvarno su nešto jeftine ove sve vešalice. Već sam kupovala ove i onda sam rekla ajde da kupim još pakovanje, vešalice mi uvek trebaju, a stvarno su odlične, prelepe, sad ću vam pokazati, ima raznih, nisu samo ove. Znači ove su kao, imaju na ovom providnom neke zlatkaste šljokice i baš super izgledaju, zatim imamo ove obične kao zlatne. Ovako izgledaju, stvarno su prelepe i slažu se super u onoj sobi. I uzela sam i ovo, e da, ovako nešto slično sam poručila s AliExpressa, ali da znate s AliExpressa mi je stiglo polomljeno, nešto iskrivljeno, nemam pojma ni ja, i to je putovalo nešto 100 godina jer njihova opcija slanja DHL-om je stravično skupa. A ne, nisam, ja sam naručila s AliExpressa, je bila izjedna je kao ta vešalica, ali ima nekoliko tih za kačetike i za pantalone, a ove sa Šina mnogo dobro, za pantalone isto zlatna, ove za pantalone za suknje, sve što treba da se kači ovako i mnogo je cool. A vidite, ima i ovo kao, to skida, ova plastika, što god, jedno sad neće skidati, znači to sve ovako u sobu, ali odlično su vešalice i ovdje ništa nije stiglo, ok, ova jedna stigla malo prljava, jedna malo izguljena, ali makar ništa nije polomljeno. I posljednja stvar jeste ova kutija koja mi se toliko slaže s bubble garnituru, bukvalno će ići prelepo. To je kutija za one maramice za plakanje. Ja čekam da mi stigne i stočić ovaj glavni za dnevnu sobu, onda će to na tome da stoji. Baš se nekako radujem, bit će jako lepo. Najbolja stvar koju sam kupila, nadam se da mi YouTube neće ugasiti video zbog ovoga. Bili Cale i ja juče do Sexy Shopa da kupimo ružu poklon, jer smo išli kod nje na večeru. Vidjet ćete to sve kod nje u vlogu, zato ja nisam snimila. I ja vidim ovo za led i bila sam u fazonu, toliko sam kupila tih kutija za led, kako se to je zove, nije bitno, posuda za led, koju moram definitivno imati i ovo. I bilo je nešto 350 dinara, nemam pojma, jer rekao to je to, to mi treba. Razmišljala sam čak da kupim dvije, jer ovdje realno ima malo za 8 kockica leda, ali dobro, bože moj, da kupit ću posle. Tako da idem to još da operem. Znači, morala je da pada neka glupost za sam. Do sada su sve bile pametne, lepe stvari. Moralo je pasti nešto smiješno, prosto da se desi. Tako da idem sad to da operem i da stavim led u to, pa da sljedeći put iznenadim goste s ovim. I ovaj duo vam je sigurno nedostajao. Mnogo. Idemo gde? Idemo na koncert Jelene Karleuše. Idemo VIP. I ljudi, idemo u Sekindicu. Nećemo više kupimo Zari, odustajemo od toga, glupo je. Ovdje ljudi nosili već znaju kako je, prosto je malo ugrejano. Da, vidjet ćemo, ako se do sad nije pocijepalo, neće ni sad. Jeste, vruća roba, ljudi prdeli, smrdeli. Cale, šalimo se. Pazuhe moramo pomiriti. Vidjeli smo da ima jako dobrih Sekindica kod nas, kod jedne devojke. Nećemo da otkrijemo kod koje, iz razloga što ne želimo da svi onda zaznaju za tu Sekindicu, pa da nam pokupaju stvari. Da se slučajno tu nalazimo svi. Da ćemo naći možda neke cool stvari. Za povoljni novac. Za povoljni novac. Ja sam inače nadam da će naći farmerke neke kao cool, to mi je fora. Tako da, ljubimo vas puno, javljamo se čim budemo stigli u Sekindicu. Ajmo, ako bi mogla da ubaciš malo više energije, ono. Evo ovdje na ulazu, 100 dinara sve. Bukvalno. Ajde, ulazi. Evo ide update, iskreno razočarenje, ogromno. Ogromno razočarenje, nema ništa ljudi, ništa. Ali bukvalno ništa, znači, sve ono što su pričali kao bit će Dior, bit će ovo, ma nema. Sa ulaza piše 100 dinara, unutra 1200. Da, tako da bukvalno drugi second hand su već prošli, ništa nismo našli. Ništa ljudi, ej, ali ništa. Update, ništa nismo pronašli, apsolutno nigde i došli sam sad u galeriju da jedemo sladoled. A zaboravili da je sad
pola šest, a da moramo i u Ikeu koja radi do devet. Što je devet? Jer je spadala da ližiš ga 10 godina. Ma ja ću da ga progutam. Jer ti ne umeš da ližiš. Ja ga gutam. Naravno, platit ću ja kad, posle kad ustanemo. Ljudi, sad su svi čuli u blogu da cale mene tere uvijek da ja plaćam. I jeste. Pogledajte koliko je sladoled. Al ga jedeš. Ili možda kao... Ne. Cale! Htjela sam da kupim zlatni poslužavnik, međutim cijena je skoro 3000, 2700 i Cale rekao, mislim da ti ipak ne treba. Možeš i ručno donositi. Pogledajte šta se kupujem, inače trenutno došlo planiram da pravim večeru kod mene u stanu za sve. Čak i za mene koji sam vegan preko. Postao vegan, jeste. A šta radiš, znači? Ovo je pokal je nekako osjetio sam... Cale, u šta ide ta zelena boja? Sentimentalnu vrednost sam osjetio. Ne, ovaj mi je bolji, jel da? Da. Do, jedan jedini ja se to prodam. Ja sam nivici da kupim sebe. Aj kupi, ajde imaš kao čisto. Koliko je? Ne. 2500. Bit ću ja isplašen, ne brini ništa. Ajde što mi nije kupio lampu, a to je dogovor da mi kupi, nego što sam ja njemu sada kupila lampu, on će da se pravi. A što sam kardio, vežbe radio, ljudi. I nikada mi neće vratiti pare za tu lampu, lampu 7000. Ja i dalje nulu na račun. Katastrof, vi ste ljubavni parovi, samo ja i ti ne znamo šta smo. Strašno. Inače, šalim na stranu, Cale mi je prenemo zaista sve ove sve, delove pola. Moram priznati, kao mužijak se osjećam baš... Genijalan je, genijalno. To moram da priznam, a logičan sled događaja jeste da nakon shoppinga odemo na hodok. Kao ja ne znam što je danas zapravo nisam jela, tačno mislim da to nema što nisam jela. Tako da idemo da jedemo. Upravo ležim i prebacujem sam materijal na laptop i vidim da za vlog ima baš mnogo materijala. Mislim ne znam kako će toga moći da se iskoristi, ali u svakom slučaju sam bila u fazonu, to je to, došao je kraj ovom vlogu, vreme je da ovo izađe, a vas ljubim puno puno, nadam se da ću sad biti i dalje aktivna sa videima i redovna na YouTube-u, s obzirom da mi je fakultet krenuo, svi se prekrstimo u to ime i poželite mi sreću da konačno završim fakultet ove godine i da završim sa tim zauvek. A vas ljubim puno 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 i vidimo se u sledećem videu. Ćao!